se sprema. Ovdje klizneš kada nemaš klub, onda shvatiš da razlike nema. Pa se pitaš ko je ovdje lud. Na polju je stalno gužva neka, ovdje mirno donosiš svoj sud. A tamo te niko baš ne čeka. Pitanje je ko je ovdje lud. Stvara, niko nije tu normalan. Dobro večer. U ustanovi za nezbrinute mozgove pojavio se Marko Kraljević. Ništa čudno što se tiče ove ustanove. Pa svi nekako priželjkujemo da smo Marko Kraljević. E, prednost kada si s ove strane je ta što to možeš i da postaneš. Marko Kraljević. Na onoj strani ne smeš ni da pomisliš. Odmah bi te proglasili ludim. Marko je orao drumove, čime je napravio ozbiljan saobraćeni prekršaj. A o neplaćenom porezu za oranje nećemo ni da pričamo. Dobro, saobraćena policija bi mu možda i progledala kroz prste. Pa i dan danas niko nije odgovarao što su nam drumovi izorani. Ali poreznici, kakve su danas prilike, predlažem poreznicima da uvedu ponovo sistem iz 14. veka. Harač, naoružaj se i presreći ljude po ulicama, pa da vidimo tog koji bi se usudio da odbije da plati porez. Dakle... Mira, Davor Šaro, Davor, dobro moje. Ma nisam Šarac, dogovorili smo se da bude mali Radojica. Čuti, bre, budalo jedna, znam ja da nisi Šarac. Ali moraš danas da ga zamenjuješ. Gde to ide da ja, kao Marko Kraljević, sam drumovima lutam bez konja? Gde ja da budem konj? A fali konjima. A, nisi ti običan konj. E, bre, ti si konj Marka Kraljevića. I to što kažeš. A gde je onaj stari Šarac? O, mani ga, eno ga, izvrnuo se na sred druma, mrtav pijan. Zar nije onaj tvoj gusar Filips Višnjević odgusto da pola piješ, a pola Šarcu daješ? A kaki pola pije, pola meni daje, ja krenem da uzmem, on samo se okrenem, on sve sam popije, razumiješ? Sve ti je to medijska propaganda, razumiješ? Sve to mediji, zbog budućih pokolenja, da ne bi ispalo konj Marka Kraljevića Šarac, alkoholič. A vodiš li ga među ljudi? Ma kakvi, gde smem s njim među ljude, nekulturan, nevaspitan. Uje, a da, a nas je majka Jevrosima strogo vaspitala. Dok ja ne štupsujem, on odmah onaj moj sobstveni buzdovan šestoperac, pa me pesne potavila. Olu, Šaro. To je majka. Mir, mir. To je majka, to je porodica, to je vaspitanje. Da. Kako su nas nekad lepo vaspitali, neko danas ovi novi roditelji. Šta, ne smeš da biješ dete od... Da, ne smeš! Dete mora da se bije da bi poraslo. Mora! Pa kakva smo mi srećna porodica bili? Pa, retko kad smo viđali oca, on dođe ponekad onako pijan, ali mi srećni što ga vidimo. A i on srećan što nas vidi, pa krene da nas bije onako, skupi nas da kupi, nas, decu i majke. Utri, utri, utri! Pa nas izbaci napolje, a napolju fino vreme, onako pada sneg, mi pravimo sneška, a on ujutru onako nervozno što ide na posao, pa i šutira onog streška sve. Kažem ti, prava porodica, to je porodica, pa da bi ja ovako izrastu ovakvog čovjeka. Šta mi fali, šta mi fali? Porodica prava, kažem ti. A kažem ti sad ono, šta beše za onog crnog Arapina, crni Arapine, kurvo stara, valjde kurvas, to je to znam. Nema, kaki Arapin, to uopšte nije tačno, Arapi ne znaju srpski jezik. U našoj porodici je jedino Šarcu dozvoljeno da psuje. A Šarac je i onako konj, zoveš? To si upravo. Nešto neće da mi pali. Zapali što? Pod kultivatora! Što? Orem drumove! Pa zašto, bre, bratore? Vidiš li ti da sam se ja potpuno prebacio na poljoprivredu?
Tako, fitilji srebro, zlato moje, fitilji dobro, ih fitilji dobro. Fitilji, budice mali, gudice mali. Srebro, to je veliki roman, najveći roman o ljubavi ikada napisan. Don Kihot je prešao pola sveta, sukobio se sa 3/4 sveta da bi stigao do svoje najveće ljubavi, do Dulcineje. Budice, što je meni žao što ja nisam čitala lektire kad sam bila u pubertetu. A zašto ti nisi čitala lektire dok si bila u pubertetu? Pa zbog prakse. Kakve prakse? E, Budice, pa znaš da u medicinskoj školi najviše vremena potrošimo na praksu. Dobro, srebro, zlato moje, ja ću tebe da edukujem, ja ću tebe da obrazujem, ja ću tebi da skinem mrak s očiju. Sad! Dakle, Don Kihot, vitez od La Manche, to sam ja, razumeš. Kostorica će biti debeli Sancho Panza, koji je oboleo od anoreksije. Ventilator će da bude vetrenjača, a ti ćeš da budeš moja Dulcineja. Ja, Dulcineja. Najveća ljubav i jedina ljubav moga života. O, srebro, Dulcinejo, donesi mi kacigu i koplje! Si, signor! Kaciga i koplje! Evo ga. A sada uzjašimo na moga Rosinanta i juriš na vetrenjače! Juriš! Miran, stare. Nogi idu kureznici. E, sad si nadrljio, poznaješ li? Musa Keseđija, a do njega crni Arapine. Kopili su neprincipijalnu koalicu kod mene biće... Marko, ne ori drumove! Turci! Nega staranje! Znaš li ti, Marko, da ovo što oreš da je to glavni autoput Beograd-Makedonska granica, koridor 10? Mene ništa ne pitajte, ja sam konj. Ma ja orem kud ja hoću! Znate li videla? To što ja orem, da će to ući u istoriju, mati! Pre Marko, kukala ti majka, man se istorije! Vi Srbi, kad nemate druga posla, svećate se istorije, nego mora kazna da se plati. Napravio si saobraćajni prekršaj, a to mora se plati! Mora! Kakva kazna? Ja ne priznajem vaše turske zakone! Ja priznajem samo zakone moje majke, Jerosime i moga oca Vukašina! Pokoj mu duši njegovoj! Ajde, kaži ti nešto, budalo. O, kod nas te parole ne prolaze. Ne prolaze, Bone Marko! Kukala ti majka! Kakav otac tvoj Vukašin? Njega ubiše na mutoj marici! Ubiše! Ma koga? Moj otac Vukašin! Ne može niko da ubije! Ma moj otac Vukašin je bio najveći srpski junak! Znate li vi to? Moj otac Vukašin je imao samo jednu manu! Nije znao da pliva! I vi, bre, ljudi, te ga iznervira ste ovoliko, šta vam je? Nisam namerno, majka. Sad polako, Marko. Slušaj, Marko, hoćeš li ti da plaćaš ovu kaznu, ili ćemo mi drugačije da razgovaramo? Govaramo! A? Znate li vi, ljudi, da ja ovo što orem autoput od Beograda do makedonske granice, to ću ja ostaviti u amanet pokolenjima. Kakav amanet? Kakav? Amanet koji će da traje vekovima kao uspomena na mene. Naročito duboko sam morao onaj put od Leskovca do makedonske granice. E, to ću ostaviti za nekoliko vekova da ljudi kažu ovo je orao još Kraljević Marko. Ih, Marko, kukala ti majka, gde ti ode? Muso, u zakonu nigde ne piše da on ne sme da ore drumove, ali ko ih već ore ima da plati poraz na ora. Jes, boga mi crni Arapine, može i da ore taj autoput i nije neki, ali porez na oranje platit se mora. Jesi čuo, Šare, kako moje? Pa ne moram, platite li mi i neću da platim. Da sam ja, Kraljević Marko, najveći srpski junak! Srpski junak! Šta je ti ja? Si običan turski vazal! O, turski vazal! Secni reč da glavu ne bi ja seckao vašu! Hajde, brzo ili da vas kažem mome prijatelju Mukiju! Ko ti je pa taj sad Muki? Car Murat, ja ga tako zovem Muki! Alaj, ili ja... Moj sam ti rekao, Muzo, jednom vazal, uvek vazal! Ma ne dirajte moga Mukija, on je dobar, samo neobavešten. On za mene smatra da sam ja najveći srpski junak, najveći, razumeš li? Ej, sorry. Samo i moj narod tako misli. A zato što imaš odličnu propagandu. Njemu je pravio reklamu ovaj
Filip iz Višnjevica. Hendikepirani, da. Ma šta je mene briga šta on misli? Šta je mene briga šta on misli? Važno je da se ja smatram najvećim srpskim junakom. On ne priča šta god hoće. Znači, ne daš? Ne dam. E pa onda mora da ti konfiskujemo Šarca. I kultivator. Slušaj malo. Kultivator uzmi i nosi kod njega od doma. U oči mi diraj. Ali mi nemaj ovo Šaru dirati. Ja, brate, ruka! Izupi, brate, jebem ti život kad i konji nisu... Pusti me, brate! Znači, ne daš! Ne dam! Ne daš! Ne dam! Ne daš! Ne dam! Da? Onda idemo mi. Ne možemo sami protiv njega da se borimo. Ali vratit ćemo se! Ubi me, bre, Marko! Momci, ludaci, ajde, lepo! Kažite, Drgičke. Drgičke. Danas dolazi komisija da ustanovi ko je ovde lud, a ko nije. Ko nije, leti napolje. Kazuj, kurvo srnje rapine! Pa šta ti kaže? Kaži, zašto ginjeteš ovu raju? Ginjete. Pa gdjeckaš, gdjeckaš? A, pa to! Pa zato što ovde ova raja se zajebava, a na polju ceo reče kad uđe unutra, zato! Ajmo, kurvo crni, oj, brate, crni arapine. Idemo. Ovo se nas ne tiče. Čekaj, e, ma ti se praviš lud mnogo. Dovako ću ja vama jednog dana... Ma možeš ti nama malo da... Pod prozor, znaš, mi smo poreznici i nas nijedan zakon ne može da dovaka. Idemo! Arapine crni, brate moj. Ajmo mu stavljati. Ajde napolje da vas ja ne bi mojim šestopercom. Ajde. Ako ja vas ritnem ovim mojim kopitama, ima da se pustite. Vratit ću se ja, sad kad odem, kad se vratim. Vidjet ću. Vidjet ćete. Ajde, Šaro, da ja i ti odmorimo. Idem ja da legnem, a ti idi pas. Ajde. Sad sam konj i nikad više. Wow! Slobodan si! U sobi je haos! Ija! Moramo da uhapsimo na prevaru. Šta ako nas pozna? Ne može da nas prepozna, vidiš kako smo se dobro maskirali. Oj! Stali smo! Ajde! Ja! I ja! A ko si ti da primi? Ja sam crni... Jovan! Jovan, tako je, Jovan! Prezime, kaži prezime! Prezime! Jel ovaj malo udaren? Jesam! A ti? Ja sam... Sergaj od Leskovca! Prva pljeskovica, rođeni ja da sam 1983. Rođeni brat od Harry Pottera, Indiana Jonesa. Ja sam pojao 15 kilograma ljutih feferona na takmičenju 96. za Guinnessovu knjigu rekorda. Ja bih rekao da si ti neki gastarbajter pljeskavice. Ha? A zar za tebe u Letkovcu nema posla pa si morao put Šapca? Nema! Nema dole ni vračbine, ne mogu više da im pomognu. Dobro se regaje, kaži ti meni, imaš li ti neku diplomu, neku potvrdu za sve to što govoriš? Ja? Ima! Ima značku dobrovoljnog davalaca krvi! Da, ne pričaj gluposti! Imam! Imam zlatnu čarobnu palicu osvojenu na evropskom takmičenju u Egiptu! Gde ti je ta palica? U gaćama! To šta rekao ti da ne pričaš gluposti? Vidite što smetam! O čemu se ovde radi? Ma mi sa konjima ne razgovaramo! Dobre, konj! A ti si rekao si šara! Stavo rekao si šara, šta ćeš? Jes, jes. Mnogo je bolje ovako što sam više konj, to manje razumem ljude. Sad! Kurvo crni arapine, uzmi luk i strijelu! Lukistri! Ojebem te, glupa! Poreznici! Ej, gde nam ode država naoruženi? Poreznici presreću raju na ulici. Ajde, bežimo! Ajmo, bežimo! Stoj! Ej. Ili gađam! Stoj! Ne gađaj! Zašto da ne gađam? Boga, ti mogu me pogoditi. Ajde, ajde, Šaro! Vadi sablju da skupo prodamo našu kožu! Čavo, ćemo skupo da je prodamo! Ja sam sablju zaboravio! Ostavio sam je da se suši, pravo sam je bila je prljava, jedno suši se na žici. Pa ti nisi normalan. Ako ćemo da se vređemo, nekako koliko si ti u tebi. Dosta više sa razgovorom, jeste završili? Hajde, muso, da se dogovorim. A mi se ne dogovaramo s onima što se dogovaraju s konjim. S teroristima nema pregovora. Vredat ćemo se pod jednim uslovom. Kojim uslovom? A nas posle pustiti. Ah, jasno. Ali moramo se dogovorimo, pa što niste rekli, mi nismo znali da to... Pustit ćemo vas, ali prvo moramo da streljamo, jer zbog neplaćenog poreza kazna je strijeljanje. Strijeljanje za neplaćen porez? A sad ti misli, obrajko moje, ubiješ čoveka, dobiješ godinu, dve, tri. Zajebeš porez i zdravo. Pa ne može to tako.
Mi ćemo se žaliti. To možete žaliti koliko hoćete, ali žalba ne odlaže izvršenje. Allah, kurme! Rosinante! Još jedan krug! Još jedna čaša! Još jedna pobjeda! I onda juriš u slobodu, napred, u pobjedu! Viktorija naša! Pobjeda je naša! Naša je po... Eda! Šta ti misliš da mi malo požurimo sa tim streljenjem? Znaš, šta je dugo na suncu, ako se uzbrde, šta da radimo? Pa... Nemojte! Braću Arnauti, samo nemojte streljenje. A što, Moliću, lepo? Doktor mi zabranio. Da ko ti je rekao, a? Jeste, alergičan sam na strele, a dobijem odmah koprivnjaču. Moso, imamo veliki problem. Problem. Pa mogu da nas služu ovoj ženevskoj konferenciji za ljudska i manjinska prava i šta da radimo? Pa... Ma, manite iz ženevske konvencije, nego... Što se ovaj šarac ovoliko treseš, što se plašiš, mali Radojca? Nije to ništa strašno. Streljanje, pa to ti kao da se na ekser nabodeš. Yes. Pa toga se najviše bojem jer mogu da dobijem tetanus. A šta misliš, Musa, mi malo da dezinfikujemo ove naše strele s alkoholom, a? E, to bi mi baš pomoglo. Slušaj, Marko, šarca, konja svoga. Nama Srbima pregovori nikad nisu išli od ruke. Zato preskačemo pregovore, pa odmah u rat. Kako je? U rat, Marko! Kako ti znaš da Srbim, ti si konj? Bolje rat nego pakt! Bolje rat! Umirem, umirem, Marko! Ranjen sam, Marko! Malo je sad... Stani, brate, s umiranjem, samo... Kaži mojima da sam ko heroj umro, molim te! Pozdravi mi, sletamo! Kaži da sam dobro! Nemoš da čekam, ja sam već gotov, mrtav sam! Kako da čekam? Kaže, vidiš da sam... Ja oteću na vinu, ima me ubije, pa ću... Od Lekstera! Gde nisu pravi ovde, čoveče? Ja ću ovde, Marko, da umrem! Ja ću ovde, umirem! Umirem, Marko! Nemoj, nemoj! Čare, evo mene pored tebe. Samo nemoj na mene, molim te da me zgnječiš. Zar me ne vidiš? Nemoj, Marko, brate, stvarno ću da umrem od tebe. Skloni se. Vide li ti, brate, crni Arapine, kako Srbima ne prijatelj nije ni potreban? Video sam, Muso. Pobiše se bez jedne strijele. Neverojatno. E sad ćemo mi da im pokažemo kako mi Turci muslimani znamo da ginemo. Sad ćemo sami. Da se samo... Daj dinamit! Idemo. Daj da se aktiviram! Da se ti... Udrimo! Doktorka, mogu ja vas da pitam nešto? Pitaj, Vlasto. Je li danas mena? Kakva mena? Ova... Mesićeva mene. Zašto? Pa, a tamo kosovski boj ovdje. A, Vlasto. Šta tu vidio, doktorka? Mena, Vlasto. Šta je s tobom? Devojku s Kosova, pozdravi Valtera. Šta je s tobom, junače? O, noga! No. Šta ti je s nogom? Pa stala si mi na nogu, Kosovka, devojkoj. Oj, izvini, izvini, a šta je s tobom, junače? A? Šta je s tobom? Boli me rana samo kad se smijem. I kaži Marku, majke ti da se skloni, sve me zgriječio. Zbogom. Kasalko, devojko, idi. Nemoj gledati ovoliku prolivenu krv. Smučit će ti se. Hajde, idi i kaži im ispravi istorijsku nepravdu. Kaži da nije tačno da kasno Marko na Kosovo stiže. Kaži da si me videla da sam junački poginuo. Hajde, idi, hajde. Halo, kolega doktorka Zlata ovde, da, dobar dan. Vidite, što se tiče one inspekcije, da, kod mene ovde je sve potpuno mirno, moji pacijenti su odavno primili terapiju i već uveliko spavaju, tako da nema potrebe da dolazite. Da, da, e, važi, hvala, prijatno, doviđenja.
smena. Ovdje klizneš kada nemaš ključ, onda shvatiš da razlike nema, pa se pitaš ko je ovdje lud. Na polju je stalno gužva neka, ovdje mirno donosiš svoj sud, a tamo te niko baš ne čeka. Pitanje je ko je ovdje lud. To? Tekni glavu razli. Možemo snimati. I akcije. Miran, Miran, Davor Šaro, Davor, dobro moje. Ma nisam Šarac, dogovorili smo se bude mali Radojica. Čudim, ne budalo, kod ja nisam, ne znam da ti nisi Šarac, ali sad moraš da ga zamenjuješ. To što, to što, to što, to što, šta radiš to? Palim, mrtvo kultivator. Što? Orem drumove, čoveče. Ma zašto, bre, brate? Pa prebacio sam se potpuno na poljoprivredu, zar ti nije jasno? A. Pa vidiš li ti, čoveče, da sam se ja potpuno prebacio na poljoprivredu? A. Miran! Miran! Davor Šaro! Davor, dobro moje! Ma nisam ja Šarac, dogovorili smo se da bude mali Radojica. Ljuti bre, budalo. Znam ja da ti nisi Šarac. Jesam tvojic, ja se izvinjam, je rekao neko nešto? More Marko, kukala ti majka, malo se oca ukašna, nema njega više da te brani. Kako nema? Ubiše ga na mutoj mrci. Ma ko je? Ubili moga, oca ukašna, jeli? Ma niko nije mogao da ubije moga oca ukašna. Znate li da je moj otac ukašna bio najveći srpski junak, jeli? Jel znate? Samo imao jednu manu, nije umeo da pliva. Vi bre ljudi, te vi servirate ovoliko. Znate li vi da ja ovo štorem, autoput ovaj od Beograda do makedonske granice? To će ostaviti u amanet budućim pokolenjima. Kakav amanet, Allah je a ti. Dobre. Kultivator nosite. U oči mi dirajte, nemojte mi šarca dirati. Brate, ruka! Mir, mir, Šaro, mir. Ti život kad konje nisu bili od ovih paradnika, pusti mi ruku. Mir, Šaro, čovječe. Ma, kultivator nosi. Urženicu aka mi diraj, al šarca moga ne diraj! Jo, brate, ruka! Šta je šare, miraj, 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 miraj! Ti život kad i konji nisu sigurni pored ovih poraznika, pusti mi ruku, brate, molim! Miraj, šare! Miraj, ubi, brate, ti život kad i konji nisu, pusti me, brate! Šaro, miraj, šaro, miraj, dobro moje! Znači, ne daš! Ne dam! Ne daš! Ne dam! Ne daš! Ne daaaam! Stop! Daj bre, brate, više! Akcija! Fitilji, fitilji, srebro, zlato moje, fitilji, fitilji, fitilji! A fitiljim, fitiljim, tako. Budice mali, gudice tako, mali. Tako, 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 dobro ih u fitilji, jer je to roman o Don Quixote od La Manche. Stop, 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 nismo se ne razumeli. Boki, da, drži krupnih manjana. Aha, ja sam mislio da... Dobro. Pazim. Fitilji srebro, zlato moje, dobro ih u fitilji! Stop, stop, stavaj tek nešto. Tom, ide. I akcija. Stop, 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 telefon neće se čuje. Tu mora da... Ajmo vam se skušiti. Ja sam crni! Jau, jau! Jovan, tako je, Jovan. A prezime da čujem, prezime! Pa, jel ovaj udaren malo? Jesam. A ti, kako ti zoveš? Ja sam Serri, majke. Gaja! Poreznice, gde nam ode država, norožni, i ti oni. Dobro, evo, pod jednim uslovom ćemo se predati. Kojim uslovom? Da nas posle pustite. More! Posle streljanja, odmah. A to, pošto ne kažeš, pa na... Gledajte, kauri, kako gine! Uj, ipak je... Stop. Ma kaj, ubili moga!
Romanu. Nije umeo da pliva. Vi bre ljudi, te vi serviraste ovoliko. Znate vi da ja ovo štorem? Autoput ovaj od Beograda do makedonske granice. To će ostaviti u amanet budućim pokolenjima. Kakav amanet? Allah je ti. Dobre. Kultivator nosite. U oči mi dirajte, nemojte mi šarca dirati. Brate, ruka! Mir, mir, Žaro, mir. Ti život kad konje nisu bili od ovih paraznika, pusti mi ruku! Mir, Žaro, kaže! Ma, kultivator nosi! U ženicu oka mi diraj, ali šarca moga ne diraj! Jo, brate, ruka! Šta je, Žare, miraj, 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 miraj! Ti život kad ni konje nisu sigurni pored ovih paraznika, pusti mi ruku, brate, molim! Miraj, Žare! Mir, Žaro, upi, brate! Ti život kad ni konje nisu... Pusti me, brate! Žaro! Mir, Žaro, vam dobro moje! Znači... Ne daš! Ne dam! Ne daš! Ne dam! Ne daš! Ne dam! Stop! Daj bre, brate, više! Akcija! Fitilji! Fitilji, srebro, zlato moje, fitilji, fitilji, fitilji! A fitiljim, fitiljim, pudice, mali, gudice, tako, mali. Tako, tako, dobro ih u fitilji, jer je to roman o Don Quixote od La Manche. Nismo se ne razumeli. Boki, drži krupnik manjan. Aha, ja sam mislio da dobro... Fitilji, srebro. Fitilji, srebro, zlato moje. Dobro ih u fitilji. Stop, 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 stavaj tek nešto. Tom, ide. I akcija. Stop, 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 telefon neće se čuje. Tu mora da... Ajmo vam skušiti. Ja sam crni! Jau, jau... Jovan, tako je, Jovan. A prezime da čujem, prezime! Pa, jel ovaj udaren malo? Jesam. A ti, kako ti zoveš? Ja sam Serri, majke, Gaja! Poreznice, gde je nam ode država, norožni, ti oni. Dobro, evo, pod jednim uslovom ćemo se predati. Kojim uslovom? Da nas posle pustite. More! Posle streljanja, odmah. A to, što ne kažeš, pa na... Gledajte, kauri, kako gine! Uj, ipak je... Braću Arnauti, samo ne mojete streljati. A što, Moliću, lepo? Proktor mi zabranio. Tako ti je rekao, a? Jeste, alergičan sam na strele. A dobijem odmah ako privinjam. Moso, imamo veliki problem. Problem. Pa mogu da nas služe ovoj ženevskoj konferenciji za ljudska i manjinska prava i sad radimo posto. Ma manite iz ženevske konvencije. Nego, što se ovaj šarac ovoliko treseš, što se plašiš, mali Radojca. Nije to ništa strašno. Streljanje, pa to ti kao da se na ekser nabodeš. Jes. Pa toga se najviše bojem jer mogu da dobijem tetanus. A šta misliš, Musa, mi malo da dezinfikujemo ove naše strele s alkoholom, a? E, to bi mi baš pomoglo. Slušaj, Marko. Šarca, konja svoga. Nama Srbima pregovori nikad nisu išli od ruke. Zato preskačemo pregovore, pa odmah u rat. Tako je. U rat, Marko! Kako ti znaš da Srbim ti si konj? Bolje rat nego pakt! Bolje rat! Umirem, umirem, Marko! Ranjen sam, Marko! Malo je sam... Stani, brate, s umiranjem, samo... Kaži mojima da sam ko heroj umro, molim te! Pozdravi mi, sletamo! Kaži da sam dobro! Nemoš da čekam, ja sam već gotov, mrtav sam! Kako da čekam? Kaže, vidiš da sam... Ja odeću na vinu, ima me ubije, pa... Blackstar! Gde nisu pravi ovde, čoveče? Ja ću ovde, Marko, da umrem! Sveta mi ova panča! Ja ću ovde! Umirem, Marko! Nemoj! Čare, evo mene pored tebe. Samo nemoj na mene, molim te da me zgnječiš. Zar me ne vidiš? Nemoj, Marko, brate, stvarno ću da umrem od tebe. Skloni se. Vide li ti, brate, crni Arapine, kako Srbima neprijatelj nije ni potreban? Video sam, Muso. Pobiše se bez jedne strijele. Neverojatno. E sad ćemo mi da im pokažemo kako mi Turci muslimani znamo da ginemo. Sad ćemo da se samo... Daj dinamit!
Idemo! Daj da se aktiviram! Da se ti... Doktorka, mogu vas da pitam nešto? Pitaj, Vlasto. Je li danas mena? Kakva mena? Ova Mesićeva mena. Zašto? Pa, a tamo kosovski boj ovdje. A, Vlasto. Šta tu vidi, doktorka? Mena, Vlasto. Šta je s tobom? Devojku s Kosova. U dobrovog davalaca krvi! Doktor, ne pričaj gluposti. Imam! Imam zlatnu čarobnu palicu osvojenu na evropskom takmičenju u Egiptu. Gde ti je ta palica? U gaćama! To šta rekao ti da ne pričaš gluposti? Vidite što smetam! O čemu se ovde radi? Ma mi sa konjima ne razgovaramo! Dobre, konj! Ma ti si rekao stara. Ma si rekao si šara, šta ćeš? Jes, jes. Mnogo je bolje ovako što sam više konj, to manje razumem ljude. Sad! Kurvo crni Arapine, uzmi luk i strijelu! Luk i stri... Luk i stri... Ojebem te, glupa! Poreznici! Ej, gde nam ode država naoružani poreznici presreću raju na ulici? Ajde, bežimo! Ajmo, bežimo! Stoj! Ej! Ili gađam! Stoj! Ne gađaj! Zašto da ne gađam? Boga, ti mogu me pogoditi. Ajde, ajde, Šaro! Vadi sablju da skupo prodamo našu kožu! Čavola ćemo skupo da je prodamo! Ja sam sablju zaboravio! Ostavio sam je da se suši, pravo sam je bila je prljava, jedno suši se na žici. Pa ti nisi normalan. Ako ćemo da se vređemo, nekako koliko si ti utekao. Dosta više sa razgovorom, jeste završili? Hajde, muso, da se dogovorim. A mi se ne dogovaramo s onima što se dogovaraju s konjim. S teroristima nema pregovora. Predat ćemo se pod jednim uslovom. Kojim uslovom? A nas posle pustiti. Ahrafno. Ali prvo moramo se dogovorimo, au, pa što niste rekli, mi nismo znali da to... Pustit ćemo vas, ali prvo moramo da streljamo, jer zbog neplaćenog poreza kazna je strijeljanje. Strijeljanje za neplaćen porez? A sad ti misli, obrajko moje, ubiješ čoveka, dobiješ godinu, dve, tri, zajebeš porez i zdravo. Pa ne može to tako. Mi ćemo se žaliti. To možete žaliti koliko hoćete, ali žalba ne odlaže izvršenje. Allah, gledajme! Rosinante! Još jedan krug! Još jedna čaša, još jedna pobjeda! I onda, juriš u slobodu, napred, u pobjedu! Viktorija naša! Pobjeda je naša! Naša je po... Eda! Muso, šta ti misliš da mi malo požurimo sa tim streljenjem? Znaš, šta je dugo na suncu, ako se uzbrde, šta da radimo? Pa... Nemojte! Braću Arnauti! Samo nemojte streljati! A što, Moliću, lepo? Doktor mi zabranio! Da ko ti je rekao, a? Jeste, alergičan sam na strele, a dobijem odmah ako privinjaču. Moso, imamo veliki problem. Problem. Pa mogu da nas služe ovoj ženevskoj konferenciji za ljudska i manjinska prava i sad radimo po... Ma, manite iz ženevske konvencije. Nego, što se ovaj šarac ovoliko treseš, što se plašiš, mali Radojca. Nije to ništa strašno. Streljanje, pa to ti kao da se na ekser nabodeš. Jeste. Pa toga se najviše bojem jer mogu da dobijem tetanus. A šta misliš, Musa, mi malo da dezinfikujemo ove naše strele s alkoholom, a? E, to bi mi baš pomoglo. Slušaj, Marko, Šarca, konja svoga, nama Srbima pregovori nikad nisu išli od ruke. Zato preskačemo pregovore, pa odmah u rat! Kako je? U rat, Marko! Kako to uopšte nije tačno, Arapi ne znaju srpski jezik. U našoj porodici je jedino Šarcu dozvoljeno da psuje. A Šarac je i onako konj, zoveš? To si u pravu. Zašto? Pa nešto neće da mi pali. Zapali što? Hoće kultivator! Što? Orem, drumove! Pa zašto, bre, bratori? Vidiš li ti da sam se ja potpuno prebacio na poljoprivredu? Tako, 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 fitilji, srebro, zlato moje, fitilji, dobro ih u fitilji, dobro. Fitiljim, fitiljim, budice mali, gudice mali. Srebro, to je veliki roman, najveći roman o ljubavi ikada napisan. Don Kihot je prešao pola sveta, sukobio se sa tri četvrtine sveta da bi stigao do svoje najveće ljubavi, do Dulcineje. Budice, što je meni žao,
što ja nisam čitala lektire kad sam bila u pubertetu. A zašto ti nisi čitala lektire dok si bila u pubertetu? Pa zbog prakse. Kakve prakse? E, budice, pa znaš da u medicinskoj školi najviše vremena potrošimo na praksu. Dobro, srebro, zlato moje, ja ću tebe da edukujem, ja ću tebe da obrazujem, ja ću tebi da skinem mrak s očiju. Sad? Sad. Dakle, Don Quixote, vitez od La Manche, to sam ja, razumeš. Kostorica će biti debeli Sancho Panza, koji je oboleo od anoreksije. Ventilator će da bude vetrenjača, a ti ćeš da budeš... moja Dulcineja. Ja, Dulcineja, najveća ljubav i jedina ljubav moga života. O, srebro, Dulcinejo, donesi mi kacigu i koplje. Si, signor. Kaciga i koplje. Evo ga. A sada uzjašimo na moga Rocinanta i juriš na vetrenjače! Juriš! Miran, stare! Nogu idu poreznici. E, sad si nadrljio, poznaješ li? Musa Keseđija, a do njega crni Arapine. Sklopili su neprincipijalnu koalicu, kad mene biće... Marko, ne ori drumove! O, Turci! Nega staranje! Znaš li ti, Marko? Ovo što oreš da je to glavni autoput, Beograd, makedonska granica, koridor 10. Mene ništa ne pitajte, ja sam konj. Ma ja orem kud ja hoću. Znate li da to što ja orem, da će to ući u istoriju? Pre Marko, kukala ti majka, man se istorije. Vi Srbi kad nemate druga... I aktiv. Miran, Miran, što... Davor Šaro, Davor, dobro moje! Ma nisam Šarac, dogovorili smo se bude mali Radojica. Čudim, ne budalo, kod ja nisam, ne znam da ti nisi Šarac, ali sad moraš da ga zamenjuješ! To što, šta radiš to? Palim, mrtvo kultivator! Što? Orem drumove, čoveče! Ma zašto, bre, brate? Pa prebacio sam se potpuno na poljoprivredu, zar ti nije jasno? Ba, vidiš li ti, čoveče, da sam se ja potpuno prebacio na poljoprivredu? Miran! Miran! Davor Šaro! Davor, dobro moje! Ma nisam ja Šarac, dogovorili smo se da bude mali Radojica. Ljuti, bre, budalo. Znam ja da ti nisi Šarac. Jesam tvojic, ja se izvinjam, je rekao neko nešto? More Marko, kukala ti majka, malo se oca ukašna, nema njega višta te brani. Kako nema? Ubiše ga na mutoj mrci. Ma ko, ubili moga, oca ukašna, jel? Ma niko nije mogao dobije moga oca ukašna. Znate li da je moj otac ukašna bio najveći srpski junak, jel? Jel znate? Samo imao jednu manu, nije umeo da pliva. Vi bre ljudi, te vi servirate ovoliko. Znate li vi da ja ovo štorem, autoput ovaj od Beograda do makedonske granice? To će ostaviti u amanet budućim pokolenjima. Kakav amanet, Allah je ati. Dobre. Kultivator nosite. U oči mi dirajte, nemojte mi šarca dirati. Brate, ruka! Mir, mir, Šaro, mir. Ti život kad konje nisu bili od ovih paradnika, pusti mi ruku. Mir, Šaro, čovječe. Ma, kultivator nosi. U ženicu aka mi diraj, al šarca moga ne diraj! Jo, brate, ruka! Šta je šare, miraj, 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 miraj! Život kad i konji nisu sigurni pored ovih poraznika, pusti mi ruku, brate, molim! Miraj, šare! Ubi, brate, i život kad i konji nisu, pusti me, brate! Šaro, miraj, šaro, vam, dobro moje! Znači, ne daš! Ne dam! Ne daš! Ne dam! Ne daš! Ne daaaam! Stop! Daj bre, brate, više! Artijan. Fitilji, fitilji, srebro, zlato moje, fitilji, fitilji, fitilji. A fitiljim, fitiljim, budice, mali, gudice, tako, mali. Tako, tako, dobro ih u fitilji, jer je to roman o Don Quixote od La Manche. Stop, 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 nismo se ne razumeli. A napolju fino vreme, onako pada sneg, mi pravimo sneška,
A on ujutru onako nervozno što ide na posao, pa i šutira onog streška sve. Kažem ti, prava porodica, to je porodica, pa da bi ja ovako izrastu ovakvog čovjeka. Šta mi fali, šta mi fali? Porodica prava, kažem ti. A kaže mi ti sad ono, šta beše za onog crnog Arapina, crni Arapine, kurvo stara, valjde kurvas, to znam. Nema, kaki je Arapin, to uopšte nije tačno, Arapin, ne znaju srpski jezik. U našoj porodici je jedino Šarcu dozvoljeno da psuje. A Šarac je i onako konj, zoveš? To si upravo. Nešto neće da mi pali. Da pali što? Hoće kultivator! A što? Orem drumove! Pa zašto, bre, bratone? Vidiš li ti da sam se ja potpuno prebacio na poljoprivredu? Tako, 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 fitilji, srebro, zlato moje, fitilji, dobro ih u fitilji, dobro. Fitiljim, fitiljim, budice mali, gudice mali. Srebro, to je veliki roman, najveći roman o ljubavi ikada napisan. Don Kihot je prešao pola sveta, sukobio se sa 3/4 sveta da bi stigao do svoje najveće ljubavi, do Dulcineje. Budice, što je meni žao što ja nisam čitala lektire kad sam bila u pubertetu. A zašto ti nisi čitala lektire dok si bila u pubertetu? Pa zbog prakse. Kakve prakse? E, Budice, pa znaš da u medicinskoj školi najviše vremena potrošimo na praksu. Dobro, srebro, zlato moje, ja ću tebe da edukujem, ja ću tebe da obrazujem, ja ću tebi da skinem mrak s očiju. Sad? Sad. Dakle, Don Kihot... Vitez od La Manche, to sam ja, razumeš. Kostorica će biti debeli Sancho Panza, koji je oboleo od anoreksije. Ventilator će da bude vetrenjača, a ti ćeš da budeš moja Dulcineja. Ja, najveća ljubav i jedina ljubav moga života. O, srebro, Dulcinejo, donesi mi... kacigu i koplje! Si, signor! Kaciga i koplje! Evo ga. A sada uzjašimo na moga Rosinanta i juriš na vetrenjače! Juriš! Miran, stare. Nogi idu poreznici. Sad si nadrljio, poznaješ li? Musa Kesezija, a do njega crni Arapine. Sklopili su neprincipijalnu kolegu.